Za razliku od ostatka građana Srbije koji su Novu godinu dočekali u toplim i osvetljenim domovima, stanovnici beogradskog naselja Ledine u 2008. ušli su u potpunom mraku, ali ne zbog romantike, već činjenice da više od 70 sati nemaju struju. Tokom predprazničnih dana struju su imali svega 3 sata i to snage 80 kWh. Budući da problem sa napajanjem električnom energijom u tom naselju traje mnogo duže, meštani Ledina od radnih popodnevnih sati blokirali su Surčinski put. Nisam jela 3 dana, 4. Jedemo salame. Nemaš skupili hranu da skuvamo, mi nemamo ništa. Nemaš našta da je skuvaš, šta da jedeš? Živu hranu. Ajde. Ne znam gde mi je Božanja. Na mrežu koja je projektovana za 700 stanova vezali su 3000 novih kuća. Uredno su od svakog uzeli 1000 maraka mita i od svakog su uredno uzeli 2500 maraka, a sada 2500 evra za priključak. Dinar jedan nisu uložili u opremu, samo su vezali na našu postojeću mrežu sve ovo što se vidi ovde kilometrima okolo izgrađeno. I sada kažu da nemaju finansijskih sredstava da montiraju novu opremu. Pa izvini, to neko mora da reši. Ovde ima 9760 stanovnika na starom jezlu. Ukupno vam je 19.800. Pa sve nas prave bre budalava, pa ne može više to tako ljudi. Molim vas, samo recite to, 21. vek, pogledajte ženu sa djetom pored bureta. Moja deca 3 dana nisu imali toplo mleko i toplo obrok. Nema šanse da idemo odavde do kuća. Hoćemo struju, bre! Poplaćili smo toliki pari njima i sve, nema šanse. Ja kad sam zaustavio ekipu distribucije, kad su navodno završili posao i krenuli, kad sam ih pitao, izvinite, šta ste radili, dokle ste stigli? Kaže, završit ćemo na proleće, krenuli su i otišli. Takav su nam odgovor dali. Kad je to bilo? Bilo je pre 3,5 sata. 4. Meni su dali odgovor, bit će struje na proleće. Ko je njemu dao pravo da se tako obraća? Ja sam ga kao građanin normalno pitao lepo. Radnici EDB-a koji su radili na trafou nisu bili raspoloženi ni za razgovor sa ekipom Studija B. Ipak, kako nam je u EDB-u i rečeno, Ledine su u kasnim popodnevnim satima dobile struju. Stanovnici tog novobeogradskog naselja ubrzo su odblokirali put ka Surčinu, ali su, kažu, spremni da blokade opet postave ukoliko njihov problem ne bude dugoročno rešen. Gledate Vesti Studija B. Ocena generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Ban Ki-muna da bi odlaganje rešavanja statusa Kosova moglo da izazove nestabilnost u regionu sasvim je pogrešna, jer će pre secesije Kosova izazvati nestabilnost nego sprečavanje secesije, izjavio je ministar za Kosovo i Metohiju Slobodan Samardžić. Ako bi došlo do priznavanja nelegalno odcepljenog Kosova, bio bi to znak svim separatističkim pokretima u svetu da je tako nešto dopustivo.